I to je nešto čemu nas život uči. Mislim, zaista, ja možda sam to i nekoliko puta rekla, Čika Duško Radović, toliko je to lepo rekao, kao mi smo srećni gosti na ovoj planeti. I zaista, trebalo bi te neke korake koje pravimo samo jednom u životu, da nekako pravimo sa radošću, da budemo sigurni, ok, svuda su i loše i dobre stvari, pa to je sve život. Zamislite baš da je život toliko fantastičan da nikada ništa niste imali, nikakav problem niste imali, da živite u izobilju, lepo je kad se ima, ali u stvari život i jeste to, jeste ta borba da dođeš do nečega, da savladaš te prepreke, porasteš, razviješ se u nešto, mislim, u čemu si recimo maštao, sanjao, da budeš dobar čovek pre svega i da deliš neku tu dobrotu, mir i da voliš ljude. To je mnogo važno. Zaista je mnogo važno da volimo i poštujemo jedni druge. Greške su neminovne ako radite. Uvek se nasmešim kada? Kada neko padne na ulici ili sklizne onako neprijatno, a pokušavam da se ne smele, uvek se ne smele. Ako vas vidi da se smete? Ja se izvinim, ali ništa ne vredi. Dok slikam u meni je? Jedan strašan čovek koji me tera da ogromnu količinu crvene boje stavim na sliku. Ljubav se desi kada? Kada se dvoje ljudi koji se prepoznaju da liče na onu polovinu koju nam je Zevs odsekao, onda pomislimo, to je ta ljubav. Uglavnom se ne desi.